Slušaj. Ja sam došao da te izazovem na meč. Nemoj, majke ti! Slušaj, nemoj mi zamjeriti zbog naočara. Opušti. Digao sam se, koliko je sati? 2:05. Ja sam se digao pre pol ure. Znaš kako izgleda? Kao da ću svaki trenutak možda ni udar dobijem. Gdje mogu naći međija? U knezi. Eto, ti ideš, prošetaš. Ne mogu ga promašati, to pozna. Svaka vrti istu priču. Ima pravilo, ono kao, samo staviš puta tri, sve što ti kaže, i to ti je neka realnost. Gledaj sad ovo, uđeš ovdje, gledaj sad ovo. Majka, otac, on. Dobar dan, poštovani ljudi, poštovana publiko. Dobrodošli u novo izdanje Psihokasta. Nakon Lux Bojovića stiže nam još jedan prijatelj iz YouTube svijeta, Miloš Kostić. Brate moj. Dobrodošao. Hvala tebi na pozivu, bolje te naš. Kako si mi, brate? Odlično, hvala na pitanju, nikad bolje. Evo, veruješ li mi, nikad bolje. Inače, što činiš, gdje si, što si? E pa, pitaju me to i ljudi tamo ovamo, ali ono oko posla tamo ovamo trka frka, sad će reći ono, ne izbacuješ klipove. Ima, znate koliko, više nego ikad radim, tako da ima svašta nešto radim, nešto sam podigao i izvan influencinga, YouTube-a i svega toga, i onda tu sam ti sad. Normalno, tako da. Vidi, to je samo bilo zagrijavanje za ono što će ti posle doći. Jest. Ko ja kad sam krenuo se bijem, misle ljudi, bit ću se cijeli život, pa nisam lud je, bolj. Evo sad ima necenzurisan podcast ovdje, sve to, mogu to da kažem, rekao mi je. Tako. Rokaj, što god hoćeš. Ja sam došao da te izazovem na meč. Nemoj, majke ti. Nemoj svega, ti ne znam više s kim ću se ti. E, al boks. Dobro. Znači, ja sam išao na boks, ono, dobro, idem, ono, zvezdu vama na Marakanu. Opa! Da, i brate, ali po pravilima boksa. Dobro. Razumeš, znači, idemo u ring, a ti nemoj da zaletiš se iz rošme i čao. Nema rvanje tu. Nema rvanje. Ali pazi, ja ti boksujem, ali boksujem golim švekama. O, ništa. Seci, znaš ovo. Slušaj, nemoj mi zamjeriti zbog naočara. Opušti. Digao sam se, koliko je sati? 2:05. Ja sam se digao pre pol ure. Znaš kako izgleda? Kao da ću svaki trenutak možda ni udar dobijem. Bio u provod. Stroke. E da jesam, no sa tigli igrice, brate, do... A neđe 5:30, 6:00. I čim svane, to mi je bolest. Čim svane, ja krećem u krpe. Zlo ti je to, nemoj to. A ti? I pa slabo igrice, iskreno. Igrice nešto, ono, igrao sam LOL jedno vrijeme. Dobro. Igram Counter, eto, Counter igram malo i to je to. A što neče, dobar sam Counter, ljudi to ne očekuju, a to bi bio, to će biti zanimljivo za stream. Za stream će aj, to biti. Aj, strmaš igrice? Pa sad treba da krenem, za nekih možda 4-5 dana streamao sam i prije, ali sam stao jednu, ne znam, godinu dana, možda nisam uopšte, i sad ću opet, tako da... Kimi Live YouTube kanal, čekajte, spremite. Znači, streamovat ćeš na svoj YouTube kanal? Da. A koja je razlika streamovanja na YouTube? Ima onaj Twitch, ima onaj Troll, ja sam ti malo operisan. Brate, imaš ti tu 1000 stvari, znaš, sve je do para. U suštini šans. Pa normalno, si lud, ovo ćeš za džabe, nisi poludio. Pa nije, imaš ti razne te platforme, ali u suštini meni je ono, publika na YouTube-u najviše i to. I sad, znaš, logično mi nekako da tu krenem, da tu sad najviše se baziram na YouTube, tako da vidjet ću. Ti kad već igraš do šest mogao bi da streamuješ bar, džabe streamuješ. Džabe streamujem i znaš šta je meni bolest isto. Nikad nisam igrao online, ne volim da igram ono, s ljudima, s ljudima. Da, ja ne volim da igram igrice s nekim. Kapiram. Volim sam da igram, kao da sam retardiran. Majke milo, ne znam koji mi je kurac, tako cijeli život. Sako smo bili na Tajland, ja ponio Sony i ponio jedan joystick. Gospodin. I ovi me iznapušavali odmah, ali su oni ponijeli džojstik i onda svako večer ko meni u sobu, to je haos bio. Šta igraš, šta ti si? Futbal, kao svaki je degenerik. Volim. I ja ti to, igrao sam country, to sve te pucačne, to sam, ali ja to brzo pređem. Masu igram, ja Call of Duty, ja to pređem za 2-3 dana. A ja sam ovaj takmičarski, to mi je nekako interesantnije, viš. Jesi, to je, ali dao si mi dobru ideju, počeo na streamujem i to. No, ko će, kad je vrijeme da se streamuje? Uf, pravo pitanje, brat. To ti je, ono, ja iskreno mislim da možda čak i nije bitno, jer ono, ako imaš publiku, brate, gledat će ti ovdje i onda, ali ono, uglavnom svi, ono, uveče, 8-9, ovo ti. To ti je bomba, vreme da kreneš, streamaš. U 12, gupališ do 6 ujutru, 6 sati, znaš koji stream. Ajde, to će ludilo biti. I čekaj, imam li ja kontakt sa, ali mogu li ja da pišem? Da, live, imaš live, ko na Instagramu ako si pravio live, slično ti je samo, brate, ovako, ispred kompa igraš. Nikad. Kakav gospodin. Brate, ja sam ti... Ja bi trebao se pozabavim tim stvarima, ali ja sam toliko operisan. Nisam ni probao, znaš, možda kao i probao, možda mi je naučio nešto. Mm. A recimo ovo, YouTube 966.000, kad će taj milion? Brate, evo, sad ću to da ti odmah objasnim. Neće, sad i to mene pitaju isto ljudi, ali to ti je...
pitanja gdje sam ja ono odgovorio da meni to stvarno nije bitno. Naprimjer, dobro. Mene da si to pitao pre dvije godine ili tri, ne znam ja, četiri, pet, bio bi znao ovo samo to, znaš. Ja sad znam da će doći, ono, kad budem se potrudio malo više da snimam, kad budem ono hteo, da se ono malo aktiviram ono daily ili tako to, ja znam to mogu za mjesec dana, ako ja sad doću, ja mogu za mjesec dana da turat. Izrokaš, da. Ali nije mi to više prioritet, šta ja sad imam kao milion, e, pazi, malo mi 950.000, sad znaš kao milion. Jedino zbog čega da kad budem se uselio u novi stan, stavim na zid. A, da dobijem zlatnu. Da dobijem onu plaketu zlatnu, to je jedino. Čekaj, plaketa srebrna se dobija na 100.000. 100.000 sjebao sam je to. Ja još dobio nisam, ja sam je izlomio. Ja eno ti onu moju slomljena, brate, stavio u ranac neki čekaj, dan. Čekaj, to ti oni pošli, to ti stigne na adresu, ali... Da. Ja, kao trofej. Ma da, ja to nešto bio iz fazona, teo da snimam klip, stavio u ranac, ono, bacio neki ranac, ono, izgazila deca neka po gradu, ono, baš sam ga unakazio, ali da, dobro. Da boli te kurac. Ma, sad će milion hoće. Ma, ali nego što? Boće, vidi, nazad najmađe, može samo naprijed. To jeste, to si pravo. A reci mi ovo, kad si počeo da se baviš YouTube-om? E, znaš da ono, to je pitanje nikad... koje dobijaš svaki dan. Ali nikad nisam pričao to. Eto, to ti je ono jedno... Eto, jedno ekskluziva! Imaš dosta, zašto ja nisam bio u podcastovima. To ti je dobro što imaš dosta ekskluziva. Kako se te nava to, ko da sam znao? Pa gledaj, ja sam, brate, počeo da snimam tako slučajno, kad je, ono, YouTube je već počeo, ono, imalo je dosta tujih YouTubera, tamo vam, ja sam malo kasnije, da kažemo, nisam baš među prvima, ono, počeo kad su danas svi popularni krenuli. I tako što sam se iznervirao, sestri je trebao neki tutorial kako da što da uradi na kompu. I ja rekao, jaj, ne zna ovo, ne zna ono, ne znam, ja je tad studirao skroz škola, totalno druga priča. I ja rekao, kako ne zna ovo, ja upalim, onaj, nađem neki program da snimim ekran, da njoj kao objasnim kako nešto da uradi. Ne znam šta, lupam da skine Skype, da nešto, bez veze. I ja taj program skinem i ja ono, napravim video faktički i pričam ono, u mikrofon kako da nešto uradi, znaš, i ja to pošaljem. I ona kao, u, super, ekstra, sve sam uradila, trte, mrte. I ja, brate, tad krenem da pratim, ono, YouTube, tamo, vamo, gledam klip, tutorial. Koje to godine? Možete... Pa, brate, nema šanse se sjetim. Ima sigurno jednu 7 godina. 7 godina od tad. Ono, od kada je YouTube, ono, krenuo? Pa, brate, i tad je krenuo YouTube, ali mene nije zanimao. Tati, ja mislim, tad je isto bilo YouTubera koji su, ono, baš jaki. I koji su, ono, to je tad bilo, ono, ozbiljno, imali su festivali i to, ali ja tad još nisam ni snimao ni ništa. I nešto mene tu zanima, ne to što svi to snimaju, ja sam to kao malo ispratio, ali sam rekao, to je nešto drugačije. I ja vidim ove strance, Amerikance, ono, zajebavaju ljude po ulici. E sad, danas, to zajebavanje ljude na ulici, to je jadno više, ono, sad kad bi to radio, mnogo je glupo, znaš. Ali tad stvarno niko to nije radio. I ja gledam, rekao, s drugom, isto budala ono bio, koji ja. I brate, rekao, koji svi. A ja tebi kažem. Ali svako na svoj način. A jeste, to je to. A pazi, ne možeš da se baviš javnim poslom da hoćeš da budeš poznat, da nešto malo nisi, nešto. 100% imaš neku... Nešto mora biti, naopak. Ama neka trauma, nešto te tera, razumeš? I brate, krenemo on i ja da se zajebamo s ljudima po ulici i kao, ajde, šta ćemo tamo, ovamo, levo, desno, i ja kao, sve, ali sve može, ja sam stvarno snimao neke stvari koje, onda mi dođemo, ne znam, stavimo policajcu šešir na glavu, kao i on snimi, kao tu nešto, usvađamo se, uzmem, stavimo tegle, kao, stavim u Knez Mihajlov ovako stoji, kao napišem, prodajem maglu, ono povezali, ne znam da... Ili kupio ko? Jeste, što najveće, dao mi 100-200 dinara, neko, brate, za to, ja, znači, sve neke gluposti sam snimao i tako sam jedno 50 videa. I onda to krenulo, znaš, dobija pažnju tamo, ovamo, snimao neke, stavim povez noći, rašijem ruke, besplatni zagrljaj. I žmurim. I na sred Kneza, znaš, koje čudan osjećaj. I to sam nešto snimao, ljudima se to svidjelo, bilo drugačije. I krenuo malo po malo i onda se pojavilo, ono, isto ljudi krenuo da snimaju po Knezu, ali krenuo ono baš haos, ono, ne znam, nija, bacio ljudima neku hranu, neki, znaš, i onda se ljudi... To može biti zajedno. To je bilo baš zajedno. Ja sam nek uvek se trudim da imam meru u tome što snimam i onda su ljudi, brate, počeli da preteruju. I kad su počeli da preteruju, ja sam bio sa zona, ajde, ja, znaš, neću više ovo. Znaš, čim vidim da neko, da se ja uplićam u istu ekipu, da me neko povezuje sa ovim, ja sam mi sa zona, aj, beži, dosta, znaš, aj, ima nešto drugo. I svaki put ako nađem nešto drugo. Pa sam onda krenuo reakcije, ono, ne znam ja, neke zebancije, ono, stano, ono, nešto zanimljiva emisija, smiješna, ja napravim reakciju. To je isto bilo, još ono, u studentskom domu sam to, ono, počeo, jer sam ja, ono, prvo u studentskom domu, pa... Čekaj, odakle si ti? Ja sam iz Novog Pazara. A Novi Pazar, majke ti. Da, jesi išao, jesi bio doma. Ja sam ti bio u Pazar,
Ja sam ti se i borio u Novi Pazar i obožavam Novi Pazar. Dole, brate, energija ljudi, ono, baš je znači, živ grad, previše. Ima ih dosta u Crnoj Gori preko ljeta, onda se i družimo i sve, meni je Pazar top. Da, majke. Da, da, jesi. Iz kde si ti veš u Crnoj Gori? Ja sam ti Kotor, dole, Risan Kotor. Kotor, Risan, znam, Risan, to sam te pitao zašto sam gledao negde tvoju neku emisiju, to je moj moguće. Cool, brate, mesto. Jer ja kad kažem Risan, znaš, ne znaju ljudi, a kad kažeš Kotor, svi znaju. Ali to je bolje što ne znaju, ti, tebi nije tu napet, ono, ne znam ja, leti, ono, budva je sad haos, okay, brate. Nego ti onako, chill, brate, vidi, dole ti, našo ono... što je budva ljeti. Ne znam, ideš preko ljeta. Brate, više ne u budva, to sam rekao, brate. Veruj mi, budva. Cijeli Beograd je u budvu. Jasno. To je ludilo. I ne možeš, brate, što kažeš, ne možeš se opuštiti, šta ja, ono, žena, ako djeca... Ako ne izlaziš, to sam što ja ne izlazim ništa, ja sam ti to tamo. Ja sam s društvom išao u budvu i tada mi je bilo top i onda sam jedne godine rekao, top, budva, znaš, i odem s devojkom. Brate, ne valja. Ne izlaziš, brate. On imaš ti ekipu i društvo dole koje je tad, tu i to. Ali opet neću, ona ne izlazi mi se više, toliko vidi, popre. Aj vidi, pođi s djevojkom u budu, to ti je kao da pođeš na Tajland s djevojkom. Jes, hvala. To nema smisla. Jes, dobro, u pravu si. Kao da pođeš u šumu i nosiš drva. Drvo, sad sam teo da kažem, bukvalno. To kad sam, rekao, kad sam njoj to rekao, iznervirala si, znaš, posvećala sam. A dobro sam kaj šalio sam. Ja čuti, pusti. A reci mi, da se zadržimo na YouTube, ajde. Kakav content sad snimaš? I koliko često snimaš? Pa pazi, mogu da kažem da sam se malo ulenio, ono, sad će reći neopravdano, ali ja mislim da je opravdano zato što radim dosta stvari sa strane i to. Može ti se, ja što može mi se, pa jest. Ulijenio si se, može ti se. Jeste, pa evo ti, došao danas čovjek, kaže, dođi u dva i pet vas, evo, brate, budim se, sad ću, dobro. Ne, ja ti nikad ne kasnim. Šalim se, nije zakasnije, slagos. Ja ću ti doći u pet do, ali ti, to mi je bolest, a znaš zašto mislim bolest? Majka mi je bila jako stroga. Mm-hmm. Otac ništa, otac laganica, nikad me nije dovatio, ali majka mi je izuvala i imalo je to, ako se zakasni, useravanje. A stvarno usravanje batine, ja i dvije sestre. Možda si ti zato i počeo i zato mi je to ostalo. Nema kašnje, niđe ti ne kasnim, to mi je baš ludo. Ni ja ne kasnim. Znaš koliko mrzim druga, imam druga, najbolji drug, uvek kasni, ali ne da ima kasni ono 2 minuta, nego zakasni 15 minuta. Ja to ne mogu, svaki dan se svađam s njim, pozdrav, je vreme za tebe, ako gledaš ovo. Dobro, i on ima neku, ko zna što on to radi, jel? Ko zna. Tako da, eto, to mi je krenulo u studentskom domu onako više. I tu sam onda iz studentskog doma je to krenulo ozbiljnije. Ja sam živeo u domu kad nisam više morao u domu jer su mi drugari bili tu. I ja sa njima, zezancija tamo vamo i onda sam do posljednje trenutka bio u domu, prešao u stan i onda je krenulo sve. A domovi, pa to možda isto ljudi ne znaju, možda je bilo zanimljivo. Ja sam bio u 4 doma u Beogradu. Znači ja sam od kao klinac, ja za koliko, 14 godina ili 15 godina. Tad si došao u Beograd, jel? Tad sam došao da ti, ono, poslat ću vam sliku za edit. Brate, bio sam ono nerazvijen, dete, baš dete, brate. 14 godina. I ja ne znam kako su me pustili, ja nikog živog nisam znao u Beogradu, posle osnovne, brate, ja došao ovde. Ne znam jednu osobu, znaš, i ono, domovi, tamo, vamo. Što si došao da upišeš školu, evo? Da, upisao školu, ja sam bio baš dobar džak i to možda ljudi ne znaju. Znači ti ono, uvek ono, Vukovac, takmičenja, uvek ono, prva tri. Baš ono, ali ono, sad iz ovog Google, pa nije svaka čast, nego ne znam ja što je to. Vidiš, ništa ti danas od toga nešto, nažalost, ništa od toga nemaš. Ja, ono, upišeš, brate, top, ono, 100 bodova za srednju, za faks, ono, font, to ti kao, ono, možda najbolji faks za nas, 99 bodova, sve, ono, znaš, tamo, vamo, ali nešto, vidim ja, nešto se ne pronalazim tu, razumiješ, ono, programiranje, polažem ja sve, ide, ali, brate, ne znam, nešto mi tu, nešto mi se radi drugo, znaš. Ja, zašto neću, završit ću faks, još nisam, ali, gdje žuriš bolitu? Pa to je, ima vremena bojati doživotni student, što ima. Normalno. I krenem, brate, usput, znaš, kao malo škola i onda kako sam vidio da mi se ovo više sviđa, da kreće, da bude ozbiljnije i sve više, ja kao u tome. Sve više u tome, ulažem energije tamo, vamo, ljudi s faksa, ono, kolege, šti lud, imaš vam programiranje, ti ideš, snimaš klip, prodaje maglu u knjezu, znaš. Baš kao se, razumeš. I onda malo kad je krenulo, svi su bili kao se, znaš, bio si u pravu, znaš, kao, radi ono što se meni sviđa i isplatilo se. Tako je, pogotovo ako se isplaćuje. Mađe, vidi. Ma, brate, pazi, ja sam nešto, sađao sam se sa mojima baš oko toga. Rekao da sam ja fakultet i da krenula ta škola i da sam imao najbolju platu moguću u Srbiji. Znači ono, prosječna puta 6, ono, od recimo programiranja ili to što je potencijalno moguće i dalje da se time bavim. Ja opet lupam
da uzmeš stan u Beogradu, ono, sad. Ja opet mi bi trebalo, ama, ko zna, 20 godina ti treba da uzmeš stan, da živiš i da odvajaš od plate, da uzmeš stan, tako nešto. I bio sam iz fazona, mislim da sam u pravu, da cepam svoje i oni su prvi bili. Šta se budalasa, što? Ja ono 100.000 subscribera, 200.000, ono, moj čale kao, ono, što sad ti, koliko imaš ti ispita? To. Znaš, koliko, znaš, koje crne YouTube, ništa to ne razumeju. Ne razumiju, ma normalno. Ali su pare razumeli, kad su počele, tad su počele da ćute. I mislim, eto, to ti je savjet, ono, mlađim ljudima. Boriš se, razumiješ, i dok nešto možeš da staviš na sto, kad ti, ono, trtljaju svi, tad će možda da se pritisak malo spusti. Normalno. Ali ti opet imaš za ne daj Bože i plan B. Naravno, to sam uvek, meni je fakt, da kažemo, pri kraju, nego ja sve što ono, me mrzi, razumiješ? A mislim da ću u nekom trenutku, u narednih par godina, završiti to. I onda ono, imam dosta stvari, a što je najjače povezani i s marketingom, fakt. A sad sam već počeo marketing agencija i sve oko toga da radim, znaš. Koliko vremena provedeš, znaš te prekinu, na kompjuteru, ovako, dnevno? Pa pazi, to, ja provedem na kompjuteru možda dnevno, pa... Da te ne slažem, 2 sata, maks. To je ništa. Maks, na telefonu malo znači, više. To je sprdnja. Na kompjuteru, ono, dva sata provedem to. Kad igram igrice, možda umem da se malo zanesem više, ali verujem mi, 2-3 sata, maks. Pa ja sam govorio tebe 100 puta. Pa ja ti kažem, ja ne editujem, na primjer, svoje klipove, ono, imam editora, imam, ne znam, dizajnere, imam ovo, imam ono. Ja samo, ono, upravljam manje više, to mi je, ono, više. I sad uključim se ako me nešto baš, ono, zanima. Još ti radiš korisne stvari koje ti donose pare, a ja vodim 10 puta više od tebe vremena, a radim ništa. Pa dobro, tvoje... Drkam, igram s oni peticu. Kako s njom završim, uzmem da drkam Instagram, po cijeli dan sam Instagram, uvatim ja sebi, znaš ono. Pa onda tosti, pa na laptop šedne upalim Netflix. Brate, to su sati i sati. Generalno ne radim ništa, nego samo gubim vrijeme. Pametno si krenuo, brate, ovaj podcast o tim, baš pametno što si uradio. I ja sam odgledao ovom epizodi i dobro ti idi, svaka čast nastavim, brate, samo cepaj. Iskreno, to sam s Meridijanom dogovorio i oni su me posavjetovali i dosta drugova me savjetovalo. I onda ja razmišljam, kad ti kaže nešto, 10 ljudi, mogo bi malo ja da naš. Pametno. Nego ono, vraćamo se na ono, što smo se sprdali, može mi se naš. Pa naravno. Fino zaradim od meča, ja sad uvatim sebe, jebe se meni. Znaš koliko me zanimalo ti mečevi i zarade? Ne očekujem da ti pričaš, ne znam nijem šta. Pričam ti ja što god hoćeš. Ali brate, ja nemam ni predstavu da li je 2000 eura po meču ili je 20.000 eura po meču. Jer ja nešto imam osjećaj da su to neke nenormalne oscilacije za to, ono što sam čuo. Potpuno si u pravu. Imaš recimo fight card. Normalno, ne znam koliko pratiš, znaš ko je Conor. Znam, prašta. Conor je glavna borba. On će ti dobiti za meč 5, 6 miliona, 7. Na isti taj kard, isto to veče, bije se neki, nema pojma, Đuro Perčević, borit će se za 5.000 plus 5.000. Plus, oni se biju svi u Ameriku gdje su najjače organizacije, minus 38% je porez, minus gym, minus menadžer, znaš šta njemu ostane. Brat. E, tako ti je, vidi, za fudbal nije tako. Ali za borilačke sport, to ti je vazno tako. Kickboks, isti kurac. Znači, onaj, ođe ti, opet se vraćamo. Šta je najbitnije kod boraca? Koliko je praćer, koliko karata prodaje. Tebi je to dobro, što si ti si, brate, harizmatičan izvan. Yes. I ti da nisi, ja mislim da ono, ništa. Ni ovaj podcast danas možda ne bi radio da nije to. Mogu bi ja bi vrhunski borac. Koga boli kurac za mene? A smarač. Ono, daješ intervju, dobar dan, ja sam spreman, nadam se ću pobijediti, ono, svi. Brate, ja sam za tebe čuo kad si bacao stolove, onaj Bugarin. Stefan Zver, nešto. Ja s toga, to je ono, baš bio ozbiljan hype. Sećam se tada da ono, tad sam ja tek čuo za MMA kod nas. Te mečeve sam ti odradio, da te ne slažem, 3-4 hiljade. Ali opet imao sam ja vazda dilove s organizacijama neke druge, znaš, imao sam neke... Lupam mjesečne plate, da ih promovišem, da lupam, pričam da je najjača, možda nije najjača, znaš? Da, pa voli mene kurac, ti mene platiš, mi se dogovorimo, ja pričam što ja hoću. Naravno, brate, ma ti to... A sad neka neko zaključi ili najjača ili nije, jel? Ma naravno, ali pazi, ljudi su, brate, ono, oni ti dođu i sad ti, ja mislim da to tebe može da užasava 3 puta više, zato što si ti, brate, ideš, daješ ono... Šansa da ti se život, brate, upropasti nekim udarcem. Ja sam gledao onaj neki bokser, brate, što je završio u kolicima, ono je pakao.
brate, ko hoćeš slučaj, ti daješ, brate, glavu tu i dođe ti neki, ono, da bude smiješan u komentaru. Ispiša se po tebi. Napiši nešto glupo u komentaru, kao, a, ti izgubio si, a, šta ti uradio, a. Ja gledam, brate, ja ne mogu da verujem da neko svoje vrijeme na to troši. Ja prosto to nikad nisam mogu da razumijem. Ja nikad takav nisam bio. Da mrzim čoveka, ama ja neću da dam svog 2 minuta vremena za to. Ne mogu, brate, ne. To znaš da ima neki pacov. Odmah. To ne može biti normalan čovjek. Jest. Ti si isto u tom svijetu i više, no ja vidiš i tebi šta pišu to. Ma jest. Kojim jebe, mati. Ali tako, ali bukvalno. Meni je to sad smiješno. Mene ti to, ama ne trepne. Meni pišu, brate, jedno mi je bilo, evo sad, to može biti zanimljivo. Ekskluziva. O, da. Uzmem ja, brate, u klipu napunim bazen. A živim ovdje, znaš, Beograd na vodi i stavim bazen na terasu. Beograd na vodi, Hristo se rodi! Sad će bit, znaš, čekaj, brate, nije zbog toga, ne kažem. Ne voli tebe kurac, ti ništa slago nisi, i to je tako. Kome se sviđa? Ja ne znam, sad treba da lažeš da živiš ono. Da ti kažem, zbog čega sam to pomenuo. Zbog toga što sam u jednom klipu stavio bazen na terasi, onaj kao deči, znaš, i napunim ga ja vodom na terasi. I ja leto, ono, mjesec dana se ja tu zajebam, brčkam ujutru. Ruće, brate, šta ćeš? Stavljam storije, razumeš tamo i sve. I sad, brate, ja... Ruće, izgore se. Dođe jedan dan kad ja sad treba da ispraznim bazen. Ja, brate, ono, ja ne znam koliko litara ono ima u bazenu, brate. Ja sad uzimam kofu. Ja, verovatno, trebao jednu 700 put do WC šorje da bi ja to ispraznio. Ja gledam, brate, ne nego ja uzmem, kažem, brate, drugu i devojci, siđite dole, uključim ih na zvučnik na telefonu, zvučnik meni, njima dole i čekam da onda padne kiša. Znači, pada kiša, ono, pljusak, razumeš? I ja, brate, onaj bazen, nagazim ga ja na ivicu i on, brate, malo po malo i mi tako, ono, sve dole u slini, kako, baš ono, po pesu, nigde nikog, oni dole stoje da, ako neko naiđe, da kažu je stani ili ovim ljudima da kažu, znaš. Ja, brate, to praznim, brate, prođe ništa. Znači, prođe, ja ispraznim bazen, prođe nedelju dana. Jedan portal, samo jedan, je objavio nešto kao a, u Beogradu na vodi, ispraznio bazen, youtuber, nešto trte mrte, ne znam, kad je to krenulo lančano. Brate, to je krenulo da, bukvalno, ja mislim da sam ja izbirao nekih, ono, 200, 300, ono, naslova tad, tog tipa. Beograd, YouTube, ja gledam, ja vrištim od smijeha kući sa društvom, oni prozivaju, pišu, ja ne mogu da verem. Ja rekao, brate, to je to, a oni svi objave vest i stave link mog klipa u vest, kao vest. I ono, bukvalno moj YouTube klip na njihovom portalu, znaš. I ja, brate, promenim naslov tog klipa u glupi mediji lažu. I on ostaje klip. I na svim portalima ide vest, razumeš, i onda ide moj klip i onda stoji gore, ono, u vrhu klipa glupi mediji lažu, razumeš? Ja, ono, brate, haos, razumeš? I ja, ono, to prođe i iskulirao sam posle i kao, to je to, ono, dalje. Te, samo te čekaju. Ali bukvalno ništa nisam, bukvalno da ne uradiš ništa. Zisto ti od tih nedelj dana, ko zna koliko ubistava bilo, ko zna čega sve. E, normalno. Brate, bazen, wow, znaš, ispraznio bazen. Ali oni znaju da ljudi klikću na to, vide tvoje ime tebe i oni će klikću na to i oni od toga, ne znam kako to ide, ali imaju od toga ti klikova neki. Pa ja najbolje to znam, ono, taj clickbait i šta mi to, brate. To, ti naslovi to. Pa pazi, ti kad, youtuberi svi ti kad mi vidiš naslove, ono, kao kako izgleda ovaj, kako se zove, onaj thumbnail, svi ovako. Ja prvi, razumeš? Zbog toga što znam kako funkcioniše to, razumeš, taj svijet, taj posao. Ja super, sam mislim 1000 puta. Jebi ga, ti moraš to da se prilagođavaš ako već hoćeš time se baviš. Možeš ti radiš skroz mimo svijeta, znaš, i sve to, ali, brate, ne možeš da očekuješ da ćeš da napraviš nešto što si planirao, znaš. Ma, normalno. Mene su ti tako jednom jebali majku, clickbait. Ja ti se borio s nekim Čečenom. Ja znam, mislim... A ja, normalno da znaš, vidio si sigurno. Ono je bio show, ali ti si meni prejekt od tad, majke mi. A znaš šta je ludivo? Energija, ono. 66 kila. Ja imam sad 84-5, znači sam rebi me ti poznao, to je drugi čovjek. Ja sam, sad ljudi ne kapiraju da sam ja potpuno van sebe, ja sam skinuo 20 kusur kila. I sad vaganje, mi se to što uguramo, ja mu pokazujem kao ovako, ono, potpuno, brate, nesvjesno, ono. Da napravim show za publiku. Hajp, da, hajp. A naravno. On mene šutra pobijedi, udavi me i ovako ide naslov. Srbin prijetio Čečenu, mrzi muslimane, neonacista. Nemoj da prijeti. Taj klip ti je imao oko 16-17 miliona na YouTube. Ja sad ti toliko, mislim, problema, jer htio sam reći, imao sam problema, ali toliko ljudi je mislilo i vjerovalo i dan danas da sigurno si... da ja ne volim muslimane. Alo. I znaš ti koji je to meni problem? Ja ti odem u Čečeniju, par godina posle, vodim nekog momka da se bori,
Sad ja računam, znam kakva je situacija, ko će mene poznat, nabio sa 20 kila. Ja sam ti otišao u klub kod predsjednika onoga, u Ahmat. Mene je svaki borac tamo znao. Htjeli su da mi jebu, mater. Brate, mogu sam ozbiljan problem da imam. Oni drže se, vratno, tamo. Kako neko, vidi ga, šta ovaj došao ovdje, razumiješ, tamo vrijeđa, ovo, ono. Ja, brate, ono, radi ovo, glupost, totalno. Nesvjesno, potpuno, dijete jebo. Nici si razmišljao, ni ništa, ono, boli te uvo, brate. Ne volim muslimane, nacista, alo. Brate, meni to pišu koji sam rođen u takvoj sredini, gdje, brate, ovdje je, brate, džamija, ovdje je crkva i oba su mi podjednako, ono, ja igram fudbal s drugarima, sad krene, ono, kako se to kaže, ono, džamija, ono, peva, ne znam ja kako već. Brate, mi stajamo, igramo fudbal, znači ja razumem to, razumeš, mnogo više nego inače. I onda dođe meni danas neko zbog neke gluposti, ne znam ja, u klipu nešto, ne znam ja, a ti ne voliš ovo, ne voliš Bosance, ne voliš Hrvate, ne voliš... Ja, brate, ono... I samo bace samo rovca. Samo ti bace, da. Bace rovca i onda kreću komentari, znaš. A, nadovezuju se. Ja sad uđem na Instagram, mogu napisati što god mi pane na pamet. Mogu da usarem neko. Neko ko ne prate ljudi, ne mu napišem, brate, lupan, dužan si mi pare. Pa što ti kažeš, novine, pa aj se ti objasni da mi nisi dužan par. Pakao. Negativna vez, brate, mnogo dalje stigne i mnogo više klikne ljudi. Zato što nekako, mora negdje valjda da izbaci u frustracije, mi valjda za to služimo, poznat ličnosti generalno. Ne, on, jednostavno to mu služiš. On, brate, je nervozan nešto svoje, ko zna šta ga muči. Brate, da, ovaj, gledaj ovaj majmu, gledaj ovaj pacu, sad ću ja da ga, znaš. Još pazi, ja i ti... Poznate ličnosti, ono, aj ti smo realno kurac, lupam. Conor McGregor, opet svaćam. Njega prati ko 50 miliona na Instagramu. I sad zamisli ti taj život. Taj ne smije, taj mora da pazi, nekako se ponaša. Evo, šta je izgovarao svakoj sekundi? Bil se menjao s njim život? Ja bi da osiguram 5 koljena, da su svi mirni, da me boli kurac. Ali da, ono nije život, ono je meni Ronaldo, Messi. On ne može da izađe iz kuće, gdje će on da prošeta, da zove druga na kafu, nema od toga ništa. To sam sinoć baš pričao. Čije, brate, mi smo male mace, čega ima, razumiješ? Pričao sam bio s drugom baš na tu temu, koliko vredi tvoj mir, koliko para više vredi tvoj mir. U smislu, brate, da ti, da li bi pristao na, ne znam, ovoliko x para više, a da znaš da sad imaš malo nemir, da si ono, malo ispo, ne znam, veća slina, veće, znaš, ono, sve to. I, brate, i ja sam skapirao da ti, to jest, ja mislim, to je kako s godinama ide. Kako si stari, manje vredi, razumiješ? No, mislim da je ono, neka cifra ti baš bitna da ono, osiguraš sebe, svoj život. I da si mire. I da si onda, nakon, nije, ono, nije vredno, razumiješ? Koliko god nije vredno da nešto dodatno da ovaj radiš, tako da ovaj... Ne, ovo, baš mi ono mazna pepa, jer sam ugledao na Netflix skoro, o Conoru pričam, izašao su 4 epizode, kao prije, posle, neče, brate, znaš ti šta je ono. Njemu zvoni telefon po cijeli dan, zove tetke, zovu neki rođaci, zove daj, pomozi onome, to je lud čovjek. Kaže i tebi i meni, poznanici, brate. A ne, brate, ono... Ma, taj svijet, brate, pogotovo borbi i to, ja sam to video. Ja krenuo, brate, ono, ne znam, imao godinu dana, kao boks, znaš. I ja posle, ne znam, možda tek počeo mjesec dana stavim, na primjer, neki na story klip, znaš, sa džakom, znaš. I ja udaram... Odmah ćeš imeć svojim, oćeš ovdje. Odmah, brate, kreće se, loša forma, šta ti, jaj, nemaj ti, stava, ajde ovo, ajde ono, jedan. Negativa, samo negativa. Ja, brate, ja ono gledam i sad sam skapirao, jete, koliko svaki ono ti pokret, tamo, i na sve to dodaš, lupam, ubiješ se ono, 6 mjeseci treniraš tamo, ne znam, izgubiš ili tako, i onda ti dođe neki majmu, nešto, beži, brate. Još pazi, ajde i to sve, ali imaš jednog, lupam, Đokovića, koji pobjedi 800 tih mečeva, izgubi onaj 801. Si. Šekira. Alo, Đoković! I onda ja, to sam počeo prije par godina vrtim, pa šta će ko za mene reći? Pa ja sam najveći majmun, onda... Ubjedljivo, ako njima Đoković ne valja, ja sam im onda, vidi, gorilčina totalno. I onda sam potpuno patalio to da pucam i kurac i kožu. Opet je ono, ko priča, nešta priča. Posle par godina, brate, ne možda ti da si ispozorio... Ogumlao sam potpuno. Ma, brate, ja ti kažem, ja kad bi sad sebe hvatao da ja sad tačno pratim koliko onako tokom dana misli gde mi najviše prode vremena. Ne kao ja na društvenoj, nego ja misli, brate. I ja, kad bi sebe uhvatio, sad,
15 minuta da samo oko nekih komentara, oko to, oko tog sve. Poludio bi. Ćao, brate. Poludio bi. Što je pogledano, što sam, brate, sezono, znaš koliko ima preči stari, brate, ono, s drugarima sednem, zeznam se, brate, uživam, boli me uvo, brate, znaš. Ma normalno si uvo. I to sve, mi sviđa što si samo dva sata po tim govnima. Pre sam bio mnogo više. Ja moram smanjiti jer ću dobit, brate, dobit ću neku bolest. Pre sam bio mnogo više, sad, brate, napolje, ono, dok je dan, znači, ono, to je lijepo. Sam, ja isto s djecom trening, ali već kad oni zaspu oko 10, koliko imaš djece ti? Dvoje djece, ćerku i sina. Hvala, hvala. Oni su mi ono, oni su mi... Dobro, brate, ti si... Koliko si ti godište? 89. Top, ti si... 33. Ti si na vreme, iskreno, sve ti je to. Jes, jer krenuo sam se rano tuć i onda sam imao nešto u glavi, nešto imao sam neke strahove, da ne znam što se može desiti. Planja se bavim ovim, znaš, ako idem ja napravi djecu, kunenci, s djevojkom, s mojom Marijom sam ono, 15 godina, od kad znam za sebe. Svaka čast. I onda, brate, to mi je najbolji potez u životu, kunenci. Dobro si ti to, brate. Brate, jer da nemam djecu, mislim da bi bio naopak, totalno. Onda bi me bolio kurac za sve, znaš, onda bi bio, brate... Jel možeš da vidiš sebe, ono, da uopšte ne radiš, da si on gotov od mečevima? To mi je plan, to mi je plan. Mi smo, ja i ovaj moj drug smo otvorili klub, to nam ide jako dobro. Ali opet, znaš kako, da ne radim ništa, to će mi dosaditi, lupa, ti mi sad daj pare, ne znam koje, ja ću na plažu, a već, evo, sad sam bio na Tajland, već 20 dana, nije mene volja više od ovoga, ide mi se treniraš. Doma. E, samo treniraš, to, da, držim, neću... da držim treninge, da šutra pravim borce, te mlade, da pomažem i to, znaš. Bravo. A sad, plan mi je da se osiguram da ne mislim, ja. Da ne moram, s 40 godina navlači rukavice ili iz tuce, znaš, da pržim. Yes. Ako to dozvolim sebi. Jeste. Pa ja ti kažem, ja to je beton. Koji sam izvan toga, ja uživam, brate, na boksu kad brate, odradim trening. Ja se osjećam, brate, normalno, predobro. Normalno. Ono, umiraš, brate, udaraš na džak, brate, tehnika tamo, ti posle, brate, ono, sat i po dva, ono, krugovi, ono, po Marakani, tamo ti, brate, posle, em nemaš vremena da se osjećaš loše, jer si umoran, brate, ti ne možeš, kako se osjećaš loše, ono, brate, ne znaš gde ti je, brate, duša. I ja, brate, sam tad izvalio, tad mi se to isvidjelo, razumiješ, slučajno me pozvao neko, eto, to je možda i poziv sad moj za klince, na primjer, da dođu u Zvezdu. Pogotovo mlađi klinci. Klinci, brate, imaju školica za ultra početnike, ono, roditelji koji možda slušaju, dovedu decu, brate, ovo Licka dečica, tamo treniraju, brate, Crvena Zvezda, Marakan, svakim danom, oko 5 sati, recimo, mogu da dođu. Top, svaki to dan, pravo, znači je baš je onako, baš je lepa energija. Meni, i to, djeca, tako da. Meni su djeca mala, ali čim uvate petu, šestu, sa mnom će u salu, to im je sigurno. Nego nema, šta. Tata ne sviđa mi se. To će im biti kao što moraju vode da piju, kao što moraju da imaju obroke, da idu u školu, tako će morati da istreniraju. Jeste. Pa pazi, imaju ti klinici, na primjer, peti osnovne tamo treniraju i tako nešto. Ti vidiš, brate, njih, oni izgledaju ono kao mršavo, tamo, ovamo, sve, znaš, ali, brate, oni su puni samopouzdanju. Njih u školi niko ne dira, nema ovih problema, što je danas ultra aktuelnih problema, ovo, ne znam, ja, bullying i tamo. Brate, mali dolazi... Evo ti ga buli. Pa, ja sam ti bio buli. I sad kad se šetim tih stvari, mene ne daje sramota nego. Ali ko zna šta sam ja vukao? Jeste. Ko zna šta je to bilo? Naravno. Ali gledam, sad razmišljam, brate, ja sam bio zbiljan problem u školu, znaš. I da nisam otkrio sport, ko zna, brate. Dobro, spasio te možda, brate. Ne da me, ne možda, 100%. I ne mene, nego masu momaka, znaš. Masu momaka. Kažem ti, klinci, brate, ona svađa neku u školi, tamo vamo, hoće neki da ih maltretira, tamo vamo, neko ste, oni, brate, bokserovi ne znaju, razumeš? On, brate, bum, lupi mu dva, ova, ništa. Od tad znaju, a, bokser, ona, bok trenira, znaš, tamo vamo, trte, ma, odmah te respektuju. Nema, brate, ma da. I to je vas da tako bilo. Neće respektovat profesora koji ima 10 fakulteta. Možda i hoće, ali kad vide lika koji će da im jebe mater, nižako ide respekt. Naravno, to jeste. I to je vazda tako bilo. Naopako je, ali brate, tako je. To ti je sila, fizička sila, ti ono, to smo, evo ti na fakultetu, to prvo što smo učili, imali neke predmete, kako te ide moć, razumeš, ja sam mislio prvo ta autoritativna moć kao politička, to je na prvo mesto, da, pa, da, da. Imaš da bira, znaš, fizička moć, to je prvo. Tako je. I države sa fizičkom moću, to je najveće, to ono, atomske, tamo vamo, to ti je najjače, znaš, pa onda ide se niže i niže. Pa normalno, znaš da ja nikad nisam imao problem na ulicu, evo kad se bavim, mojim čim se bavim, da mi je sad neko prišao, da mi je neko dobacivo. Eto ti. Baš ne bi re, baš sam Alo, mislio da nikad. Stalo imaš nešto. Pa kaki, baš si u... Znači, ili ko me zna, ili ko me vidi, jebi ga sad se skina, sad vi ste to vira, razumiješ, i to vide da nisam neki lik koji radi u kancelariji, da, sve, da, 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 se zajebava. Brate, razumiješ? Isto. A napašće, kad došete,
da mogu. A, jeste. To je tako za sve, tako i životinje tako. Da, lanac ishrane. Jeste. Najslabiji, vidimo se. To. Najbolje. Ja isto tako, nikad nisam mogu ti reći da ništa nisam imao ovako na ulici. Problem sem kad sam ja bio mangup, razumeš, kad sam snimao tih lupam na ulici i to kad sam se zebao, pa ne znam, stavim policajcu šešir, pa onda sljedeći put, brate, dečko i devojka idu ulicom, ne znam ja šta, ja stanem između, uhvatim oba iz ruku i kao ja šetam s kim. Pa, brate, dobro, to je sve lagano. A, mislim, jeste lagano, ali... Što si prije pričao šta su radili... Izbijaš hranu, pa brate, dođeš, vidi. Pa psuješ, pa... Sam ja stojim sa ženom i djecom, lupam, jedemo i nekom izbije, brate, vidi, kad bi ga šepio. Pa zna, pa naravno. Pa raskom, ne boli mene kurac za sandvič i to. Tu mi djeca, razumiješ? Ma, ne, uplašiš, ne za šta hoće, brate. Znaš, kakav je to osjećaj, evo, ko Bog da, šutra ćeš imat svoju djecu. Tad sam skapirao, brate, međed sa mladuncima, onda miriše li te na par kilometara. On te samo piđe, rastrgne te i piči svom putu. On uopšte ne razmišlja. Znaš ti koji je to ludački osjećaj, brate? Neki strah, brate, svaki sekund gledam, mala su djeca, naš, brate. Bože zdravlje, da saznam nekad. Malo, nego šta ćeš, čekaj, koji skodiš ti? 96. Koliko je to? 26. Da, mlaci ti još. Pa da, polako, ne žuri. Do 30. je muški, naš, laganica. Ne žuri. I bito ti je, sad ćemo si te teme dovati, imaš djevojku? Ima. Koliko ste zajeli? Pa, pre dve godine smo se upoznali, a malo smo bili očeo, neću ja nešto tu vezu tamo vama, ali znam je dve godine. Ne volim da dijelim savjete, onda ih vas da dijelim. Ma slobom, pa brate, imaš iskustvo. Dobro, opet, naš, žena s kojom ćeš imati djecu, vi ste vezani cijeli život. Apsolutno. Sutra da se pokoljete, ta djeca će ispaštat, a nju ćeš morati vidjeti stalno zbog njih. Naravno. Tako je, dobro to. Bazi, ja sam, mogu ti reći. Ispitaj. Ja sam da... Evo, pre nekih par godina, ja sam ti živeo tako što, samo devojke, samo, evo, to isto možda ne znam na klipu, jer nikad ne bi tako nešto, da, nešto kao prije. Samo sam švrljao, ja sam se tako, izlazci tamo, vamo, non stop, baš sam dosta izlazio, non stop, ribe. Gdje si kudaš iz Kito? Sud. Znaš ti, ja sam umeo jednu istu noć na tri mesta. Znači ovdje, dva sata, pa vamo neko zove, pa sve. Si pio? Nisam pio, to je dobra stvar. Top. I izlazim, ali ne pijem. I ja tamo ribe, tamo vamo ludnice. Ti si onda vas da pri... Pa da. Normalno je svijest, jer ti kad se napiješ... Ma je, ali džaba, brate, među pijanim ljudima, brate, ne znaš, to ti je opet džaba ti, znaš, kad je neko drugi pijan, jedno što možda da kao, znaš... Ali možeš vas da smiri situaciju, jer ja nikad ne izlazim, ali kad moram, lupa, sad bila je neko slavlje, neko se vjeri, nemam pojma, ja moram tamo otići, i onda svi su pijani, onda razmišljam, dobro je da je jedan, trijezan, ja pijem vode, pijem zera, mogu ih povesti kući, mogu ako bude frka smiriti situaciju. Ja uvijek vozim kući. Razumiješ? Ja ih vozim, razvozim uvijek kući. Važna val jedan da je trijezan, da je pri sebi je pravo. Za taj period, tih par godina, ja sam ti video i oko devojaka, i svega. Razumiješ, ja sam tad stvarno naučio šta neću. Znači, brate, ja nisam teo da uđem, koja crna veza mene, to prema kakva veza, ja se samo zajebancija, samo, znaš, baš sam haos pravio. I brate, i onda sam u jednom trenutku rekao, okej, video sam, dovoljno sam naučio tamo vamo i onda sam počeo da obraćam pažnju kod devojaka, kod ovo, šta ovo, šta ovo, znaš, i onda sam ja tako i ušao u vezu, znaš, tako što sam već bio svestan neki stvari koje, pa brate, ne može, znaš, čega sve tu ima, brate, čega se nagleda, ti, ne znam, sa devojkom se viđaš tamo vamo, ona tebi neku priču priča ovo za mlađe da slušaju. Pričati tužu priču. Ne, pričati, da, uglavnom tužu da je ti kao spašavaš tamo vamo, a ništa ti ne priča, a ti, brate, znaš, barem još 3-4 lika ili druga, ne znam, ja šta, nešto imali s njom, razumiješ? Katastrofa. Brate, i onda ti dođeš i nekog će zeznut, znaš, ali kad imaš iskustva, malo si namazani i tamo sve vidiš, tamo ovamo, onda posle nekog vremena, brate, znaš kako da... Te djevojke sa splavova i to, bar iz priči, što čujem, one kao da se sve znaju, jer svaka ima istu priču. Znaju, naravno. Nije imala seks 6-7 meseci, nije imala, imala je... jednu jako ozbiljnu vezu, to je trajalo 200 godina, koliko se ja ovaka 2-3. I svaka vrti istu priču. Ima pravilo, kao samo staviš puta 3, sve što ti kaže, i to ti je neka realnost. A i razumljivo je, znaš, njoj to jebiga ispod časti da kaže sad. Jeste, ne očekujem ja sad, niko ne očekuje, ne znam šta ti priča, ali samo neku normalnost, niko ne očekuje sad, ne znam ja da ti je bila, ne znam ja šta, svi žive, brate, ali brate, ne možeš ni da baš bude neki, znaš, haos. Beograd je...
Ja ti kažem, ja sam se dobro, kako sam, znaš, mogo. Normalno. Ali dobro, ono, malo sistem, malo porodica, malo ti domovi, brate, koliko god sam se nervirao što moraš u 10 uveče se vratiš kad si bio klinac. Jer hoćeš, mora tako, jel? Mora, kad si srednja škola, moraš, da, maletnik, u 10 uveče svi moraju da se vrate, bukvalno dve noći se ne vratiš na vreme, izbacuju ti iz doma. Znaš, ono, baš je ono bilo rigorozno i tad me to mnogo nerviralo, ono, tad si ono, ono, srednja škola, hoćeš sa društvom, izlasti, zezancija, tamo, ovamo, sve. I, brate, tad ti najviše to prija. I ne daju ti. I ti se svađaš, tamo, haos. Ali sad iz ovog ugla kad gledam, brate, to je najbolja stvar što je mogla se desiti. To su uveli to pravilo posle toga što je jedna devojka u domu, jedne godine, poslali roditelji, ne znam, iz nekog rada, nije ni bitno u suštini, i, brate, imale možda 15-16 godine. I roditelji pošalju tu, ono, u školu, i, brate, zatrudni im. Crni roditelji. I, brate, zatrudnim sa 16 godina dete, brate, i oni, brate, ono, tuže dom. Razumeš, niste nam čuvali dete, oni to gledaju sad, vi ste roditelji, imam detetu, ja nisam tu. To. I, brate, ono, zatrudni, i to je bio haos zbog toga, i ja mislim da je tako krenulo to uveče vraćanje, ne znam, 9-10. Moraš imati neki... Ma ne, neki sistem, neki i to je, sistem, nešto to je dobro. Koliko jer god. Će bira sulo. Ma. Pa kao, vidi šta se sve dašava. Meni djeca pomisle da će da izlaze sa 14, pa mislim da je neće biti dobri u glavu. A je, ano. Jer vidi, meni kući, ja sam ti lagan, ko moj stari, ali majka isto, opasna i majka ih šiba. I mora tako, znaš, ali te stvari kad dođu već, kad ih ne bude mogu kontrolisati, lupa mali, kad mi uvati 16 godina, znači to biti problem. Pa da. Ali zato je na mene da ga... Neće moći da mu zabraniš. I ti si vjerojatno radio sve što nisu te ali tvoji. Yes, koji ja i svi. Yes. Ali ja mislim da ću moći da mu zabranim. Ja biti, neću biti star toliko, znaš. To. Piću ja, on 20, ja 50, znaš, mator i sam ja u trening i to. Pa Boga mi čuvaj, ako ga budeš vodio u teretanu sa 2-3, vidio sam ovaj Mirko Krokap, sin, kako mu, brate, ono... Čuvaka je mali je faca. I mali je skroz, tako bar čujem iz priče i vidim ga na Instagram. Mali kulturica, trening, neće se takmičiti, to mi se isto sviđa. Da. Ne bi volio mi se dijete takmiči u profesionalni sport, bilo koji, jer mislim da je profesionalni sport opasan jako. Da. Ovo je to brlački. Ma de, bre. To je, brate, ono, ja sa kosti bukvalno ostavio onaj kavez i ono... Čuti, ti si dobro, brate, ono, sve zdravo. Ja se nadam da sam dobro. To ti kažu. Kažu da sam okej, ali... Da, ma brate, vi, ono, Tyson, ja ga ništa ne razumem, ono, po intervjuima i ne znam nija šta. Ono je već drugi level, ono i čovjek koji izlazi i drogira se. Ovo, on je pak... Ono, ti likovi je došao s ulice, znaš, to je, oni su najopasniji, to su likovi. Ne znam, braća Diaz, pratiš. Znam, sve. Oni likovi već mumlaju. To je lik koji ima milione od meča s Conorom, s onim, i on ide na ulicu, ne znam, jesi gledao klip kad davi onog čovjeka. Sad, bila je neka frka, neko mu je nešto dobacio, i on ti na sred ulice ima snimak, i on ti bi davio čovjeka i bacio ga na parapet. Brate, lik koji ima milione, ide po ulici i nabada se s nama. A on ne može to. Ludak! Vratno ne može bez toga. Ludak, totalno. I to ti lik koji će ti se takmičiti do 50. godine i posle toga ide po kafanama i bije se. Džabe pare, džabe djeca, džabe. Lud. I to, ali to mi je nenormalno. Brate, ja ti to, ja sam teo da ti da spasim na taj način, jer sam ja video sad ovaj mali Medži. Znaš, ne znam da li znaš to, ovaj mali... Medži. On je, ja sam neki mali Rom, je bio po knjezu i sad tu motao levo-desno i ja sam, brate, on je upadu baš sranja. I ja znam, tad pre je bilo kakvih nekih klipova i to, i neki njegov brat, ovaj drug, tamo vam mu kaže, e, njega dirali ovo, dirali ono i to. I ja sam onda teo da ga to malo sklonim iz tog sveta, ali sad primjer toga... Ma, ne, 10 godina. Ja, jedno. I pazi, baš imao neke, ono, ne znam, ljudi nisu nikad ni pričao o tome, baš imao neke, ono, haos priče tog tipa. I, brate, ti shvatiš da ti, kad je neko, kad tako odraste, ti ne možeš da mu pomogneš. I ko što Diaz, možda ima još 100 miliona, on će, brate, kad ga neko isprovocira na ulici, on će da serva s njim na sred ulici. Isto ovaj mali, brate, kad tako, ono, od, ne znam, 5. do 15. godine će, ti ne možeš, ja sam, ono, godinu dana, dve, tamo, ovamo, pokušaš ti tu nešto, ništa, ne možeš ti tu da... Oni čak, potpuno, mislim, izgube još više kompas kad se dokopaju toliko para. Da, tek se onda vrati na svoje, ono, pravo. Da. A će, brate, vidi. Pa, jer to je lik koji, i njega prate milioni na Instagram, to je lik koji ne može bez obezbeđenja da izađe iz kuće. Mislim, obezbeđenje, neće njega niko dirat. Viš, u stvari, ovaj je moj nešto odbacivo, ali ono, pijan lik, vjerovatno. Da. Ali ono, svi će se slikaju sa mnom, pa on sad u knez, brate, on je Amerikanac, on u knez, sada prođe, yes, ljudi skakaju, ti znaš kako, yes, vidiš, ludilo.
Ludilo. Tako, brate. I to je, ali njega to ne interesuje, on svom poslu. Ne vredi, brate, to ti je ovaj svet koji, na koji smo pristali tim kad si počeo da se ovim baviš, ali ono, ljudi bi mogli da više vode računa, jer, brate, nekad se može okrenuti kolo sreće, kao što sam ja iz Ebanci ovaj, zaboravio da ti ispomenem, kad ljudi ono, pišu komentare, postavljaju pitanja za podcast. Aha. I, brate, kreću te, ono, ne znam, ja odmah neke negativne, znaš, sa kogod da ti dođe ovdje Đoković. Vidi, kogod mi je bio, imalo je negative, ništa ne bi. A slušaj sad ovo, zašto ti kažem, zamisli kako se okreće, na primjer, kolo sreće. Ti uzmeš sad, na primjer, hoćeš neko, zainatiš se i neko ti, na primjer, nešto kao pecne, ono, napiše ti nešto. Ti uzmeš, brate, uđeš na profil, ono, privatan. Ali vidiš, ono, ne znam, ja u potpisu profila nešto, neko prezime tamo. Uđeš u taj profil koga, ne znam, ja, ne znam, nađeš, pratiš, ukucaš ime, prezime, iskoči. Ono, javan profil zaključan. Uđeš ovamo, nađeš mu, brate, sve živo, razumeš? I sad ti uzmeš i krećeš o njemu. Razumeš, sad dođeš i javno sad pričaš o tim. Useravaš ga. I sad kreneš kao, evo ti, ja sam sad sam baš rekao, sad ću ti to pokazat. Dolazi lik i ja mu kažem, iz Ebancije, sinoć kad mi to devojka kaže, ovaj, imaš ovaj, u dva sata, kako, što mi nisi rekao, da ono malo prošto sam ti rekao, da se mu zamaram, da. Za podcast, da. I ja krenem da čitam i rekao, sad ću ovoga, znaš, namjerno, razumeš, nešto napisao, sve sam našao, slušaj sad ovo, napisao ono nešto kao, šta će ti ovaj paco, nešto tako, znaš, za podcast. Ja uzmem, rekao, e, gledaj sad ovo, ja Mihajli, rekao, ovaj, pokažem to, sad ću tebi. Nađu on, a pazi, biznis profil, pazi ovo, ne mora, da ne bi bilo da ga prozivam uživo. Pazi, biznis profil, evo ti, ne izgleda uopšte profil, ne znam ni ja šta. Ja ti uđem na profil, pa uđem ovdje, nema ni jednu sliku, pa uđem ovdje, pa ukucam ovo prezime. Koje je kao... Šta ti je internet? Gledaj sad ovo, uđeš ovdje, gledaj sad ovo. Majka, otac, on, sestra, brat, a sve živo, sve slike, sve ono profili, ja, znaš. I ja uzmem... I ja mu, gledaj sad ovo, neću da vam kazati da ne bude da ga prozivamo, razumeš? I ja mu uzmem i sve ga zajebam ovim slikama njegovim privatnim, razumeš? Jer on priča o mom životu i ja uzmem sve njegove. A ti ne možeš sebe? I ja uzmem, pošaljem sliku i ja pišem, ha, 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 sve njegove, znaš, ono, sve živo. I onda posle ova pesma, tomu je neko blizak, nebitno, ono, a sve, razumeš? I on kao, a brate, iskreno, počeo sam te gotivim sad. Ali dosta njih, samo inače konverzaciju. Jeste, znam, ja to sam tebi da pokažem devojci, za njoj da objasnim kako to funkcionira. Dosta njih i ne misli loše, samo ne zna kako dođe do tebe, pa te iznapuša i ti mu da kažeš šta je majmunom kao brate, ja te gotivim. Da, lakše je doći do pažnje na taj način nego, pazi ti, ono, care, tamo, vamo, trte, mrte. Tako je drevno, 1000, dje. I pazi, ono što kad ti pišu mnogo pozitivnog, ko što nije tačno kad ti pišu mnogo negativnog, nije tačno ni ovo kad ti pišu pozitivno. Nije dobro. Ne treba ni da se ti ni gore ni dole, nego ti znaš, brate, ko si. To je ono što sam ja naučio kroz nici car, nici kralj, nici najjači, nici najbolji na svijetu, nici, brate, najgori i ovo što je što ti. Nego si, brate, neka linija svoja, znaš, a ne, valjda ti bolje znaš ko si nego ovi što YouTube i komentari, ne znam ja šta. Ma nego šta vidi u pravu, si jedan kroz jedan. Razumemo se mi, lako smo se mi, znaš. Reci mi ovo, Kostić, dođe li ti što Filip Kostić iz Juventusa? E, dobro pitanje, nisam eto ni to pričao nikad, ali dođe, pa ne znam sad tačno koje koleno, ako nađem onu lozu, pošto mi imamo stablo Kostića, mi smo, evo, on, ako bude gledao ovo, znaće, potekli smo planina Rogozna, tako se zove, i tu je rođen čak i moj deda, moj otac nije, ali deda je rođen, i selo Smilovlas, tako se zove, tu je poreklo Kostića. I ono, dobar deo, ta neka grana Kostića, ne znam, vjerojatno možda je to 50% Kostića u Srbiji, su potekli odatle. Znaš, imaš, i sad imaš lozu, ja sam sad to ispratio sve, ko znam ime, ne znam, Čukundede, ovog, ono, sve. I sad imaš ti to stablo i ja sam, ne znam, ovde, deda, ovaj, otac tamo vamo i sad Filip Kostić ti je neko tu, i bukvalno postoji knjiga za cijelo naše stablo, cijela knjiga, ono, možda 200 strana, ovaj. I sad imaš tu, kao, ne znam, poznati Kostić, ali knjiga je nastala preki 7-8 godina. I ima, lupam, 7-8, ne znam, poznati Kostić, a on je kao prvi, Filip Kostić, futbaler, tad je bio Radnički, ne znam, nije gde on već bio. Ja tad još nisam, ja sam, naš dete, kad je nastala ta knjiga, znaš, i sad je interesantno, sad sam zezao ovog pisca, ako moraš me dodat, jer tvoj klinac zna možda više mene nego ovde, znaš. I Filip Kostić je dođe negdje, pa ne znam nija koje je to koleno, aj recimo četvrto koleno, peto koleno, tu negdje ono, ili pa moj pradeda i njegov pradeda rođena braća, tako nešto. Ali ne znamo se. To je lijepo znati. Da, ali ne znamo se on i ja. Ovaj. Znate se lično. Ne znamo se. On je, mislim, koliko on malo stariji, ti, Ogi, ti ću znati. Da, Kostić, on je zna Filip, to. Koje godište? Možda 28, 9, a? Više.
Više? A, e, nema šanse. Pa, ja sam bio dete kad je on bio već... Ogi, razočarao si me sad. Sad ću da kucam na Google. Kostić, Juventus, Filip. Ja kažem da je 30 maksima. Kvota 1. Znam si igrica. Na Meridian sajtu. Kim je pravo? 30 godina ravno. Ko je to godište? To je... 90... Dugo treće, a? Eto. Tako da, brate Filipe, ako budeš gledao ovo sredi, brate, neke karte za mene i Vasa. Pozdrav za brate. Idemo, dolazimo na utakmici, tako da eto. Bilo mi je bilo. I meni, baš mi je prijatelj. Ali nismo još gotovi. Nismo još? Ne, znaš zašto? Ajde. Pitanje publike. Ajde. Ali ja te više neću smarati. Slobodno, cepaj. Opet kažem, to volim da naglasim, da znaju. Ja imam moć da sva ova pitanja mogu ja da čitam kako ja hoću i koja ja hoću. Tako, ako mi se neko ne sviđa, mogu da ga pušim. Ma čitaj, bre, slobodno. 45 komada ođena i meni u DM još par. Nisam, mogao sam i ja ih zaboravih da ih stavim da postavljaju što moga. Mnogo je svakako. Mnogo, dje. Odgovaraj rapid, ono, brzinski. Samo ti cep. Maje. Prvi je taj Dulić Logistics. Šta će ti ovaj pacu podcast? Ti si ga ođi zajebao. Čitam. Hvala, ejš. Daj da mu pokažem sliku. Hvala na reklami unaprijed, vidiš? Brate. Znači, on je dobio šta je htio, pomenuli smo ga. Jest. On je tu, brate, sad je on glavni. Sad i on mi, on u svojoj glavi, vjerojatno. Ali evo, pozdrav za momka. Bićemo bolji. Pravit ćemo da smo normalni. Evo, Amin Gos 7. S kojim influencerom bi odradio meč? I usput svaka, ovo mene zajebavio, svaka čast Božu Trokutu što nam je omogućio ovaj studio. Uglavnom, pitanje za tebe, s kojim influencerom bi se tukao? Je, dobro je to pitanje za influencerski boksing i iskreno, koliko god mi se sviđa ideja, mislim da će teško zaživjeti kod nas. Jer, brate, ja prvi, na primjer, ne bi ušao da radim nešto, da ne treniram prejako i da posvetim život, lupam pola godine, da ono, koji crni YouTube, da se razlomimo od treninga. A sad, da ti posvetiš to, a da ti lupam trpi tvoj posao koji primarno radiš. Mislim da zbog toga će to teško biti kod nas, ali ja sam iz fazona, znaš kog sam ja fazona? I treba to platiti, realno. Slažem se, pazi, 6 mjeseci vremena mog... Brate, i opet što kažeš, ti ulaziš, biješ se... Pa, pazi, još i sad će neko, ti kad nekom to kažeš, ko će to da organizuje, cenu ili tako nešto, bit će iz fazona... Jesi te vi normalni, znaš ono... Biće možda li na rate? Ma, bukvalno. Može, brate. Ali sam iz fazona, znaš zašto sam iz fazona? Da, na primjer, nema nikakve organizacije ozbiljne. Nego, brate, ono, trening, ring, nešto, aj, za nedelju dana. Sad idemo, brate, ako hoćeš snimaj, ako nećeš, ne moraš, idemo, brate, bok, šta god hoćeš, razumeš. Isto se ono kaš sa likom koji nije profesionalac, znači sve da bude regularno. Na primjer, to je to, slažem se. Knez, da se maneš boksa i probaciš na MMA. E, to je, brate, nekako... A moj ti savjet, i MMA batali prelazi na bare knuckle. To, brate, ono... To je već šizofrenija. To je pakao, brate, ali ne, boks mi se nekako svidio, nekako mi je... MMA je nekako, brate, baš ono, krvnički suviše. Boksing je nekako i ne znam, ideš ga malo... Plemenitiji, da, interesantni. Opasniji ti 500 puta da znaš. Šta? Boks. Boks ti je najopasniji. Opasniji od bare knuckle. Velike rukavice, 90% udaraca u glavu, tamo se radi po 12 rundi, da ne pričamo o sparinzima, pred meč. Dobro, to razumem. Nećeš naći da je MMA borac imao brain damage, da je imao onaj CT, to teško. To si upravo. A boksera mnogo. Jer samo u glavu. Pljas. 90% je u glavu. Velika rukavica, oni misle velika rukavica zaštita. Velika rukavica je još gora, vjeruj ti meni. Pravi veći potres. Jer nama je mozak, nije kao kod onog detlića. Njemu je oko mozga omča. Ona omča. Ima onaj... Kao zaštitu neku, a mi, nama je mozak u vodu. I onda tek ide lobanje. Onda se... Njemu se ne trese mozak, znaš? Da. A mi kad se bijemo... Jest, to si pravo. Vjerujem, ja ti to sve istraživo i gledao sam filmove i dokumentarce u CT-u. To je bolest koja može da me uhvatiću. Nadam se da neće. Zato odbrana, brate. To je ono... Defense! Floyd, brate, samo ran. Najjač. To mi je ono... Ali jedan je Floyd. Meni je prezanimljiv za gledanje i ovako haos. Pakao je, brate. Ali je blesav sad, brate, mi nevjerojatno šta radi. On sve živo radi nešto, brate. Pakao je. Suda ga ima i onda sad kao... I dalje radi meče kao trebaju mu pare. Sigurno njemu trebaju pare, brate, ako se taj... Ko zna šta je, brate? Ima, loži ga, to. Loži ga i dosadno moj dom. 100%, 100%. Šta će sedi? Darko Zlatanović, kako ti ide Benjamin?
Super, hvala Bogu. Uziš bambaru neko, ali? Da, F3 je ovaj. Vozio sam bio X6 i ovaj, onda sam prešao na ovaj. Cool mi je, zanimljiv pojma, nemam nekako, ne znam, ni ja. Interesantniji mi je još od X6, pa vidjet ću ono, nekako sam sad iz sezona i gledam neke druge stvari. Više su mi kola onako malo manje interesantna nego pre. Pre sam bio ono kola, prva stvar kad neko nešto malo dođe i uradi nešto kola. Znaš, dobro. Ne, ništa, ali dobro, dobro, to je to svi tako. Normalno. Ali dobro. Koji muškarac realno ne voli, brate? I motor, i auto, brate. Tako. Forman FCBez, gdje je Medži, to smo pričali, to je taj mali. Pa, gdje on sad? On ti je, brate, na isto mjesto gdje sam ga našao pre 3 godine u Knezu. Ono, i dalje prosi tamo vamo, a to sam i, da kažem, pušu predviđao. Pušu i pije, ima 10 godina. Brate, mali džede, ma, ko pa, mali džede? Pa, a bukvalno, ja sam pokušavao, brate, da objasnim, ne njemu, on je dete, nego čaletu njegov. Ne, za šta je logo, a brate, to je teška priča. Ali što najveće, ti si ima, pokušao. Brate, ja sam, znaš koliko im ostao i para, i vremena, i ovo, i ono, i sve, i sve živo, i onda, i čak posle svega, posle oni, ja im ne znam, te dajem pare, i on ode, kaže ovo malo, da bi mu ja davao više, kao ode po Knezu i sad ljudi kad ono prolazi i pitaju, a gde ti, kim i tamo vamo, on mu priča kao, reci kao, ne družiš se, ne valja tamo, a ja im dajem on 30.000 mesečno. Ja čujem to, brate, ma haos, razumiješ? Ali onda, nemojte to začudi ništa. Ma ne čudi me uopšte, ali sam iz fazona, posle svega toga, sam ja pomogao za još 1000 neke stvari koje tek treba da izađe, to je još, eto ti, još jedna ta neka ekskluzivnija stvar, snima film. Ali ne film neka zebancija nešto, nego državni projekat, ono, Ministarstvo kulture, tamo ovamo nešto koje je telo da snima nešto u fazonu gde će biti romski, pazi, Dragan Jovanović je glumi u filmu, Vuk Kostić, baš imena, ono, glumačka haos i Medži. I to će biti interesantno, to je jedini pitanje, me stalno će snimaš nešto, hoćeš li? Gdje mogu naći Medžija? U Knezu, ili ono? Eto, ti ideš, prošetaš. Ne mogu ga promašati, 100%. Ma naće on tebe. Ej, to što ti da samo ti prošetaš. Samo prođi. Prođi i izvuci malo novčanik, kad budeš prolazio. Naće te on. Će mi ga on izvuk. Kaže ovako, Petrović 2119, da li je ispunio sve što je htio u svojoj YouTube karijeri? Pa, pazi, u YouTube karijeri. Ja sam ispunio YouTube karijeru, iskreno, ali nisam ono što ja hoću za sebe, ali ja ono, uživam, snimam kad ja hoću, šta ja hoću, na način na koji hoću, tako da iz tog ugla jesam, ali što se tiče gde sebe vidim i šta sve radim, sad, to je, tek sam tek se zalećeš. Tek se zalećem, bukvalno. Normalno, neizbježno pitanje u podcastu Đurišić Aleksa sa punjašima čora. Naravno. Koji svi, normalno. Ovo zajebao i Božo Trokuta, zahvaljuju se za odličan ovaj studio i to sve. Tordi Zoran, koji ti je dream car? E, video sam to pitanje i dosta su me pitali, ali ne znam da li da kažem, zato što ga vidim da ću ga možda uzeti sledeće godine, a možda i ne. I onda sam zato razmišljao, ajde reći, trenutno mi se sviđa i8. Oj, BMW, jer samo nešto gledam BMW. Voliš BMW? Da, i osam, sad će neko kao, ne valja, sranje, tamo vamo, električni, spojeno, ono, hibridno, to se, znaš, kao ljudi tamo vamo, ali meni se svidio baš, i ovaj, otkud znam, neću da nagađam još, možda ga uzmem, možda ne, ali imam sad ono neke prioritete gde sad više ne gađam to, nego ono, zanima mi druge stvari, ono, koje nisu tako, ono, upečatljive na prvu, kad nekog vidiš, znaš. Ajda, 1921, može pozdrav i to sam ti ja htio pitati, kako su moči? Jer sam vidio neki klip kad sam te malo istraživo, imao si neki problem s očima, ne znam, nisam ispatio šta je. Ljudi su mislili, brate, ja se zajebam, znaš, oni misle ja neka zezancija. Ali brate, ja ti kažem, ja bukvalno par mjeseci nisam mogao da izađem iz stana na normalan način, osim ako nije tu nešto ispred zgrade do prodavnice, zbog toga što, brate, ti, znaš, napravim pokret glavom. I ja, brate, sve mi se zamuti. Ja ovako uradim i ono, bukvalno sam se ono mora se uhvatiti za to da ne padnem. I nisam ni ja znao šta je, nisam znao ni kako se zove, ništa. Bukvalno sam istraživao 2-3 nedelje, samo sam istraživao testiranja krvi, neke zebancije, bolnice, baš sam se ono. A to može biti ne samo s očima, može biti s glavom. Pa s glavom, pa da, ma da. Pa i šta je na kraju bilo? Pa pazi, to je neki taj vertigo koji nastaje, to su te neke vrtoglavice, nastaje neke, brate, može da upala nerva, dosta stvari može da bude uzrok, baš ono, ne znam ni ja šta je,
Pa se onda kao, pošto sam na boks išli, to kao možda udarac i to, ali nije. Znam da nije jer nikad nisam dobio ono udarac, ne znam nija šta, ono baš da je ono da nešto... Da te neko je nokautira i to ne, ma, ne, ništa, dobro. Ništa tog tipa, ono, sparinz isto, ono, sve laganije, nije da znaš nešto. Tako da kapiram da je vjerojatno neka upala bila, nerva, ne znam ja kako, ili sam ne znam, nija možda, znaš ono što sad se dosta ljudi ono kao ladna voda, ono tuširana ladnom vodom, kao, e pazi, to isto ume da bude, koliko je dobro za neke stvari, ume da bude, brate, kao sve, brate, jer brate, tako možda napraviš tu upalu nerva, isto. Jesam upao ladnom vodom? Jesam, i brate, moguće, vrlo moguće da, naprimjer, možda ima veze s tim. I onda sam se zezao, evo, koliko mjeseci kasnije, brate, prošlo. Pa si rješio sve? Pa nisam još skroz, zato što rješio sam većinu, mogu kažem 90%, ali imam jedan pokret koji me i dalje, ono, zamuti mi glavu, lupam. Znaš ono kad radiš, lupam zagrevanje za to, i sad to kao sve okej mogu, ali sad da stojim i napred-nazad. I taj pokret nazad, meni, je i dalje, ono, znaš, baš me zamuti, ono, taj baš, i baš je nekako čudna, neka, nije, ne smeta mi sad, ono, ni za što živim, sve je okej, ali nervirate, znaš, ono, kad nešto ne može, znaš, ono, kljucate, znaš, nervirate, i onda kao, to, ali dobro, sad je bolje, mnogo. Tako si provalio, sam se jedan dan probudio i... Kunem ti se, večer pre sve top, niš bio trening, ono, teretana, išao, vraćam se, prespavam, ujutro se budim, stavim ono na ivicu kreveta i vidim čudno nešto, ali ja kapiram pospan, nešto sam sebe ubeđivao kao samo sam pospan. Ja tamo, ovamo, ja do ovamo, ja vidim, brate, hvatam se za zidove dok prolazim kroz stan. Ja kao, brate, šta je ovo, znaš, umivam se i prolazi sad, dva i ne može više pospan, znaš, nije pospan. Neko i dalje isto, znaš, i ja kao, šta je ovo, brate, vratim se u krevet, ne znam. Ja čutim, ne pričam još nikom tamo ovamo, ono, i onda su posle izvalili, ne znam, devojka bila tamo ovamo, ona izvalila ono isto, da nisam baš okej, ono, roditelj isto, ono, majka zna, ono, oko medicinskih stvari tamo ovamo, isto izvalili tamo ovamo, zvali, pitali, i onda sam tek skapirao šta je, ne odmah, nego prolazili dani, ja ne znam šta. I onda, brate, jebi ga, sad sam se čutio, oporavio sam se kad nije to najgore, sad je dobro, brate, ne da Bog više nikom. Istripo je se čovjek odmah. Baš, odmah me kozgao, šta li je ovo, brate, a pitam ljude, pitam ovako, ne, niko ne ume da mi da jednu, ne znam, jednu osobu da nešto slične simptome imala, baš je čudno. Iskreno, ja sam čuo za to, to sve od povreda i to, ali ovako da se neko probudi, da samo krene, brate... Ima neka nameštanja, išao sam da mi nameštaju, nešto izvlače, nešto, ne znam, ja nameštaju glavu, nešto, haos baš, tako da ovoj... Čuti dobro to, da to prođe sve kako treba. Hvala Bogu. Neki Iron Fist 1986, slušaj pitanje, je li realno da ova tvoja ortakinja Tara toliko ljubomorna da se ne pratite više na Instagram, pa ti šta je ono zapazio? U zagradi, vjerojatno više i ne blejite, jer si se pomirio sa bivšom djevojkom. Pozdrav za ovoga, doktor, je sve ovo snimio i uočio. Pozdrav i za Taru. Ne, Tara se sad i ocelila u Crnu Goru. Ne znam što je interesantno i otišla dole sa drugaricom valjda, mada ne znam nija da li pričaju to, ali mislim da izbacuju slike, tako da se je okej. Okej sam s Tarom tamo vama, nego ona... Uvek smo one i ja tako imali to neke kao sukobiće tamo vamo, ali dobro, bože moj, ništa. Ali nije to nikad bio neki sukob, ja znam da ono, super smo mi i sad. I kad smo imali sukob, uvek smo bili super, tako da i dalje, tako da ovaj, super je Tarica i to je to, ljubim je. Jakov, može li pozdrav za Jakova iz Ljubovije i samo tako nastavi? Jakove, hvala ti puno, brate. Veliki pozdrav. Daj, bre, ove negativne da ih... Ma ko ih jebe, silut, samo ih preskačem. Nema ih i nešto sad. Znam, zezam se. Par komada, ali to je, vjeruj mi, ušutra ođe, ne znam koga da dovede. Bog da se spušti, da mi ođeš jedne... Mene ne bi čudilo Novak da dođe, njega bi napali. Federer bolji. Ađe, izuli bi ga. Odmah, brate, 100%. Ajmo, još jedno ćemo, evo ga. Cava, cavica, cava. Odmah znaš kakav će pitanje. Zašto više ne snimaš od ovo? Nije strašno. Nije, dobro, izvini što sam... Odgovorili smo na to, može ti se. Prenaglio, eto, što i Vasa reče, može nam se i... Nije, imam stvarno dosta stvari i planiram da snimam. Čak sam pokrenuo ovaj drugi kanal gde ću izbacivati klipove koji nisu baš skroz slični s ovim do sad, nego više nešto
što je meni uobičajeno u smislu, evo, danas sam došao ovde, pa od put do ovde, pa baš onako kako mi izgleda dan, ono, ne znam, pa neko putovanje, sad sam išao, ne znam, u Hrvatsku, pa nisam imao registrovanu nalepnicu, ja nisam ni video, skidali mi tablice, pa me vraćali s granice, to sam sve snimio, razumeš, to može biti zanimljiv vlog, znaš, pa to ću za taj drugi kanal da bude nekako moj život još upečatljivije, a na ovom glavnom ću da stavljam onako neke baš što sam, što nešto mislim da, ovaj, da tu treba da stoji, tako da ovaj... Vidjet ćemo svakako. I da te zaprate ovo, ovih 40.000 da udariš ovaj milion više u pičku. Ma koji šiša, hoće, pa neće da ste mi živi zdravi. A ne, hoće sigurno nego sam i ja. Pazi, nema nazad na osnovu nema, čega. Bože, samo. A nema na osnovu čega, pazi, ja sam izbacio ono, 20 klipova za godinu dana, to je malo. Ja sam preizbacio 20 klipova za mjesec. Za mjesec dana. Tako da ovaj, razumem skroz i kad ja budem teo i budem dovoljno aktivan sa klipovima, svakako će ovaj, i oni zapraćivati, tako da. Samo ovaj dan. Ma da. Brate, milo mi je bilo. Također, jako prijatan razgovor i hvala tebi na pozivu. Vazda. Bio je to Miloš Kostić. Ljudi, hvala. Meridian TV, YouTube kanal, subota, svaka subota od 6. Ljudi, Meridian Bet Site, kod Psiho, registrujte se, imate neke bonuse. Hvala i hvala Meridian što nas je skupio ovde, što su nas ovaj, doveli zajedno da, da pričamo malo. I hvala Božu Trokutu na ovom odličnom studiju. Hvala. Vidimo se, ćao.